Poštovani gledalci, u serijalu razgovora koje smo obavili ove jeseni u okviru manifestacije Gradiška jesen 2023. Došao je red na posljednju njih, a rekao bi da konac dijalog krasi. Kada nekada davno, tamo 60. godina, Bogdan Stojadinović prepjevao francuski šlager, odnosno šansonu, koju mi znamo kao Bila je tako lijepa i koju je proslavio Dragan Stojnić, omiljenu pjesmu naše večerašnje gošće, on je slutio da je pogriješio jednoj stvari. Tamo kaže, bila si tako lijepa, ona je još uvijek jako lijepa i naša gošća. Dobro vam došli. Hvala najlepše, lijep uvod. Kao što vidite, dakle, Ljiljana Blagojević je naša gošća i gošća našeg grada, povodom predstave Sokin i Bosina. Yes. Ljudi se dosta pate oko toga dok ne vide... Ne shvate šta je naslov, Da, ko je tu šta. A u stvari to su dvije prije, što bi rekao naš narod, jel tako? Da, obično kažu Sokin i Bosina. Aha. Tako neke bezveze akcente. Da, još nikad sam... Ali šalim se, nekada i naslov možda baš zaintrigira. Znači, radi se o sukobu dva mentaliteta. I uopšte, cela predstava je negde na tragu Nušića. Čak i spisateljica, doktorka Milica Konstantinović, doktor dramaturgije, kada smo igrali u Zvezdari tu predstavu, tada je dobila kritike da je to novi savremeni Nušić. Na izgled komedija koja vas se razveseli, uveseli, nasmeje, ali govori o nečem što jeste naš život i negde je aktualno na svim meridijanima ovog sveta, gde god smo gostovali, ljudi su se prepoznavali. Znači, sukob mentaliteta, sukob generacija, problem u kome žive mladi, bez posla, bez svega, ali poruka fantastična. Rađajte decu. Pravite decu, rađajte decu, budućnost je u tome. I ta jedna divna poruka kroz salve smeha, prepoznavanje tog jednog brđanskog i ravničarskog mentaliteta. Šta se događa kada dođu dve mame da pokušaju da srede stvar? Da li se u tome i krije tajna dugovječnosti i uspješnosti ove predstave? Da. Pa mi je stvarno igramo na kartu više. U Beogradu igramo u Slavija teatru i igramo je dva puta mesečno i uvek je krcata sala. Pored toga imamo po nekoliko gostovanja mesečno. Sinoć smo se vratili iz Beča, gde smo drugi put već igrali tu predstavu. Zovu nas ljudi i kad prođe, recimo tako kao što prođe 10 godina, stasaju neke nove generacije koje će da odgledaju tu predstavu. I ta dugovečnost u stvari govori o kvalitetu. Da, i pored toga što igraju, ja moram da kažem, moje divne kolege, iz mog pozorišta, Narodnog pozorišta u Beogradu, ja, Kalina Kovačević i Miloš Đorđević, i iz jednog drugog divnog pozorišta, Jugoslovenskog dramskog, Vesna Stanković, nas četvor. Da li je tu, ja bar nekako vidim, čitajući sinopsis, to posveta i Duško Kovačević, odnosno Radovom III, da je jedna junakinja je vozač kamiona, Katice sine. Da. Pa ona je po osnovnoj vokaciji pijanista. Vozač kamiona je silom prilika jer ne može da nađe koga danas interesuju pijanisti. Ali njen muž, a moj sin, Stojko, inače koji je sa Žljebova, sa Romanije, on je baletan, ali on ne može da nađe svoj posao kao baletan, neće ga u pozorištu. On radi kao vaspitač i pedagog. I znači jedna potpuno zamena teza. Ja i njegova majka sam došla sa Romanije, šta tamo radim, sječem šumu, drvoseča, jeli? Na izgled, rekao bi, jedna gruba žena, a ona je u stvari jedna topla žena. I sve je drugačije nego što mi vidimo. Mi vidimo kamiondžu, iza toga je jedan pijanista, mi vidimo pedagoga, iza toga je baletan, mi vidimo grubu ženu, jedna nežna žena. Mi vidimo jednu emancipovanu ženu, ravničarsku mamu, a ona je jedna opasna žena. Tako da je, ljudi se prepoznaju. Svašta nam se događalo na gostovanjima. To sam morao da vas pitam, pošto zaista često u vašim intervjuima pominjete vaše hercegovačko porijeklo. Romanija je u nekim podjelama Hercegovine, ali ja mislim da ste vi negdje malo ipak južnije, sprave Hercegovine. Jeste, u kojem se konkretnom kraju radi? Pa to je tamo okolina Bileć. Aha,
dobro. Da, to pitam je tamo gde su one čuvene koricke. Iz vrlo jednostavnog razloga, malo ću privatizovati ovaj razlog, moja majka je Vesinka bila. Ovaj, tako to da su divne žene. Poznam taj mentalitet, sve me to zanima, rekli ste malo prije sudar mentaliteta. Da. Ovdje ima dovoljno, rekao bih, previše istorijskih promjena i lomova, pa se sve iznova mora da radi. Ali to ostaje univerzalno, taj sudar, ajmo tako reći, goštačkog i ravničarskog mentaliteta. Da, one se vole. Da. To su one totalno različite. Sad je mene interesantno, vi ste rasli u Ravnici praktično, da. Bijeljina na zemlju, znači da. Niste da. Bili na ovim kotama. Da. Ali po svemu, kada pričate, pominjete vašu majku, spasenju, da, tako, jeste, da. Vidi se da vi to nosite u sebi. Ja, ono što mene zanima, a evo, iz ličnog ugla, koliko je ta genetika jaka, iz prostog razloga vi ste rasli po drugim uslovima, da. Među drugačijim ljudima, ali ste zadržali te neke, ja bih rekao, vrlo pozitivne osobine tog mentaliteta. Pa da vam kažem nešto, ja prvo jako volim Republiku Srpsku i volim ovaj mentalitet, on je meni blizak. Odrasla sam u sredini gde vas prvo nauče da ćutite, pa tek onda da govorite. Nemate pravo odmah da kažete, imate pravo da slušate i da sedite sa nekim starijim ljudima. Hercegovina je fenomenalna po... prosto i ako čitate Cvijića, vidite divne odlike tog naroda koji tamo živi. To je jedan hrabar, čestit narod, pritom i obrazovan i vrlo sklon fantastičnoj retorici i ima divne pesnike. Ako pogledate prosto koji su ti najveći pesnici tog nekog romantičarskog perioda potekli, jeli, odatle. A treće, mislim da svi, nije beznačajno da ste vi 9 mjeseci bili u nečijoj utrobi. To nije beznačajno i to je nešto što vi nosite tu dušu tog čoveka, taj mentalitet tog čoveka. Vi nosite te neke genetsko nasljeđe, jeli? Najbolji primjer toga je ja nisam rođena tamo. Ja sam samo poreklom. Tačnije, moji su iz onog stravičnog dela Hercegovine gde je stradalo jako puno ljudi, gde su koritske jame čuvene, gde su korita, jeli? Ali najlepše je bilo kada sam ja sa jedno 20 godina otišla, nešto sam radila i otišla u Hercegovinu i vratila se kući i kaže moje majici, kako je meni tamo sve prijalo. Kako je meni prijala miris tog, te suve trave, reko, to nebo, taj kamen. Ona kaže, pa naravno, kad su ti preci odatle, kad je to tvoja genetika. Znači, mi smo tako mali i sitni u tom nekom genetskom nasljeđu. I ne smemo se istrgnuti iz toga. Šta je bilo pre i šta će biti posle. Jedna karika u jednom dugom, dugom lancu. I shodno tome, ako tako posmatramo, to je izuzetno važno i značajno i moramo biti svesni, osvestiti to u sebi. Da, što je govorio i Tin, odnosno Arsen Dedić, miris kalupera i bljesak šestopera. Da, to je nešto što uvijek ostane u ljudima. Tako je. Mislim, ovo sam vas najviše pitao iz razloga kako ste, noseći tu genetiku u sebi, da li ste imali zbog toga više problema ili vam je to bila prednost u životu? Jer ako ste bilo drugo miljevu, odudarate na neki način. Pa to mene ne interesuje. Ne. Ne, uopšte me ne interesuje. Ja mislim da svaki čovjek treba da bude ono što jeste. I da ima pravo na to da bude što jeste. I da ne može niko da vam zabrani da to budete. I da je odlika civilizovanog čoveka da zna to svoje poreklo, da zna gde je, odakle je i kuda stremi, ali također da poštuje i te različitosti koje neguju neki drugi ljudi odakle su. I samo tako vi možete biti srećni u sebi. Negde ste u skladu i mirno spavati, ali prosto morate biti svesni onoga što je vaše. Ne možete vi voleti tuđe dete više nego svoje, ali ga morate poštovati. I morate biti čovek prema tom tuđem detetu. A svoje ćete voleti kakvo god da je. Neka je i musavo i prljavo, nećete uzeti ono koje je čisto pa otići kući. Nego ćete uzeti svoje i odvesti kući i voleti ga jer je to vaše. Ali ćete također voleti i poštovati različitost.
Ajde sad napravim jedan skok u budućnost, odnosno bliže ove budućnosti. Vi ste pedagog praktično sada na Fakultetu savremene umjetnosti. Imali ste sreću da ste bili kao student polaznik jedne neverovatne generacije sa Emirom Isaković, sa Mimom Karadžićem, sa još je neko baš poznat. Karanović. Mirjana Karanović, tako je. E sad, kad ste se našli na drugoj strani, uslovno rečeno, u ovoj profesiji. Da. Zanima me ta razlika, vjerojatno niste ni sanjali kada ste bili student da ćete se naći na toj strani, ali evo, jeste. Pa nisam, ja volim pedagogiju i smatram da sam ja bolja u svom poslu od kad se bavim pedagogijom, a pogotovo zato što ja sam u jednim zrelim, velikim godinama, a ta mladost sa kojom radim me podsjeća na energiju vremena u kome živim. I prosto mi ne dopušta da ja ostanem zarobljena u nekom prošlom vremenu i da sve ovo protrči pored mene. Ovo je potpuno drugo vreme nego kad sam ja stasavala. Jedno brzo vreme, jedno surovo vreme i vreme koje baš ne ljubi i ne smatra za prednost emociju. Smatra naprotiv za slabost ako ste emotivan. To je to. To neko novo vreme, te neke možda, ajde da kažemo, te četvrte sada neke, ajde da kažemo, četvrte reforme, jeli, koja je pred nama. I to neko vreme tih senzacija koje imamo u jednom satu koliko su ranije ljudi imali za ceo život. Jeli. I u svemu tome vi, ako ste previše emotivni, vi sagorite. I morate se naučiti da se čuvate, a opet morate se naučiti i da ne postanete mašina i da ne postanete kompjuter, jeli, koji je bez emocije. Tako da ja pedagogiju jako volim, ali sad se desilo još nešto novo. Pre jedno 15 dana su me zvali sa Pravnog fakulteta iz Beograda da ovaj ceo semestar održim predavanje na temu javni nastup. Mene je to jako obradovalo, to jeste moja šolja čaja, ja to razumem i mislim da je to jako važno danas naročito obučiti neke profesije upravo kao što su, to je sastavni deo retorike, jeli? Upravo kao što su advokati, budući pravnici, budući premijeri, budući ministri, ko zna gdje će oni sve završiti, jeli? Kao što su i neke druge profesije, da li su to neki ljudi koji se bave marketingom, koji se bave menadžmentom, koji se bave, ne znam, šefovi kabineta i tako dalje. Tako da je to neki sad, evo, i u ovo vreme kada sam redovni profesor na glumi, nešto novo mi se događa da nešto drugo pokušam i da predajem. I ta neka radoznalost koju ja prepoznajem u sebi, mene raduje, jer čovjek je živ dokle god je radoznao i dokle god ima poriva da istražuje nešto novo. Kako vam sad generacije dolaze? Ja pretpostavljam, za razliku i od vašeg vremena i mog, sad sve znaju, sad su baš pametni, ali da li su zakinuti u nekom emotivnom smislu, jer ovo su, što vi kažete, druga vremena potpuno? Pa ja mislim da njima nije lako uopšte. I mislim da oni misle da žive jedan lep život, a da je to samo privid. Jer sve ove virtuelne mreže, virtuelni sadržaji koji se nude, oni nude samo privid jednog lepog života. U biti čoveka i svakog živog bića postoji razmena. I vi samo razmenom možete biti još bolji i regenerisati se. I s te strane, nažalost, reći ću nešto, meni je njih žao, ali moram reći, su plitki. Nisu, nažalost, duboki. Ali nisu oni krivi što su tako. Ne, apsolutno. Krivo je, prosto je krivo, krive su okolnosti, vreme u kome se nalaze i sistematski se radi na tome da ne budu duboki, da budu plitki. Njihova mašta je potpuno drugačija od naše mašte. Oni su negde uskraćeni za maštu. Oni svašta znaju. Oni su i mnogo pismeniji i bolji od mene u tim elektronskim mrežama i u svemu tome. Ja sam praktično, ja svaki dan pokušavam da budem u skladu, to je to o čemu sam pričala, sa generacijom i vremenom kome pripadam. Ali oni to bolje rade od mene. Ali oni su nekako
bez neke velike radosti. Oni možda imaju energiju, ali nemaju emociju. I to je velika razlika. To je kao ono, kad imate ritam, a nemate melodiju. A umetnost je melodija, umetnost nije ritam, jel? I s te strane, nekako moram da priznam da je sve teže raditi sa takvom generacijom, jer su pasivni, jer nekako, ne, kao da vas ne shvataju šta pričate. Znate što vas to najviše pitam, zato što je gluma emocija. Apsolutno. I onda je jako teško ako oni ne osu u sebi to baš... Mašta, gluma je mašta. Gluma je da veruješ, da imaš maštu, da imaš veru u to što radiš, i moraš da čitaš i da se obrazuješ. Nažalost, današnje generacije malo čitaju. Čitanje je sad out, što bi rekli oni. Dakle, nije više im... Ako može da je džestirano i prepričano. Tako je, da. A nije suština u radnji šta se desilo, nego je suština kako se desilo. Nije radnja, da, ona je imala dvoje dece, Ana Karenjina, zaljubila se i bacila se pod voz jer je bila osuđena i šta je znamo od okoline. Nije to suština. Suština je kako se sve to desilo. Tako da mi, a kad bismo gledali samo šta se događa, mi bismo jednom otišli da gledamo Hamleta i nikad više. Šta sad, znamo sve. Vratio se dečko kući, zateko mamu sa drugim čovekom, svojim stricem, poubijali se tamo ovo ono, oni su mu ubili oca i tako dalje i tako dalje. Jel? Bitno je kako. Da, mislim da im je postalo svejedno, masu stvari postalo je sve svejedno, a nije uopšte svejedno, recimo... Rađeno je. Da, gledajte, recimo, imao sam skoro primjer, nisam mogao da vjerujem, da dobar dio tih ljudi misli da je Lav Nikolajević Tolstoj. Njima je svejedno. Kad im to kažete, čuo, oni kažu, pa što, pa to je to. Mislim, hoću kažem, to je samo jedna crtica u kakvim vremenima živimo. Vas često pitaju... Izvinite, pa neki dan sam prolazila pored Pupinovog mosta. I kaže žena svom sinu, lepo obučena, viš sine, ovo je Putinov most. Jedno slovo samo greš. Da, da, samo jedno slovo, da, nešto, da, nebitno. Često vas pitaju za uloge koje ste odbijali i da niste, birali ste uloge, što je legitiman izbor. Ali evo ja da vas pitam, ima li neka koju vam nisu umudili, a žao me što je niste? Jeste, ima. Ima i posle su me zvali, to je jedan divan scenarij bio, nažalost nije bio tako veliki film, ja sam bila jako mlada, to je film Banovi Strahinje, Vatroslava Mimice, on je režirao. A Sanja Vejnović je dobila ulogu. Jeste, da, Sanja je dobila divna glumica, nego prosto imam pravo da mi bude žao što nisam ja dobila tu ulogu. I posle su oni mene zvali da ja nahujem film, znači da uradim ton filmu i ja sam to odbila. I onda su oni kao, pa zašto nećeš? Ja kažem, pa zato što je to pola uloge. A ja mogu da igram samo celu ulogu, a da igram na pola uloge, to ne dolazi u obzir i tako je bilo. Eto, to je jedna, opet kažem, ona je divna i lepa žena bila i divna glumica, ali meni je žao što ja nisam to igrala. Kao što mi je žao što u pozorištu nisam igrala Simovićevu Hasanaginicu kad sam bila mlada, ali prosto meni nije pripala ta šolja čaja. Ali zato su mi pripale Kraljica draga, Dolly Bell, ne znam, Nož, to su sve fantastične uloge, velike uloge, ili sada velika drama i tako. Mnogo bih vas pitao, ali smo obećali da vas nećemo dugo zadržavati. Ja sam prestala, samo što nije počela, bit će puno pozorišta, što je, siguran sam, glumcima mnogo znači. Jer, evo baš to da vas pitam, mi u Gradišci imamo tako, dosta često predstave, ne baš redovno na repertoaru, u smislu da je svakih 7 dana neka predstava. Kakva je situacija u Beogradu? Jesu li sale pune, pozorišne sale? Pa znate kako, kao na pijaci, ono, odličan je krupan krompir i ništa ne valja, onaj sitan. E, tako i u pozorištu. Ako je dobra predstava, ona je puna, ima publike. A ako, nažalost, ne proradi, ne nađe neku saradnju sa publikom koja treba da je gleda, ona nema publike. Ja imam tu sreću da su moje predstave uglavnom sve igrane preko 100 puta. Velika drama preko skoro 300 puta. Evo ovu večeras koju igramo već je 250 puta i tako nekako ja volim da kažem kako te predstave traju.
Lijana, hvala vam najviše što ste dobili vrijeme za našu televiziju. Hvala i vama. Da imate uspješnu predstavu, još mnogo predstava. Hvala, drago mi je bilo. Eto, poštovani gledalci, naša draga gošća bila je Lijana Blagojević. Dovoljno kažem to, neću sve ostale titule nabrajati. Sve, nadam se da u razgovoru smo dotakli koliko smo mogli vremenski najveći broj tema koje su vas zanimale. Hvala na pažnju.